Evo, govorit ćemo o komunalnom redu u nastavku programa, o tome šta smo koliko učinili u ovoj godini, osvrnut ćemo se i na, novogodišnje praznike. Pucalo se u svim delovima grada, nije bilo ono vatrometa, ne možemo jednostavno bez toga, ali moje zapažanje je da su Nišlije dobile poprilično visoku ocenu kada je reč o tom javnom prostoru. Bio sam za doček, imao goste, deću od kafića do kafića, od kafane do kafane, pa u centar nekako na trg. I mene je obradovalo da to nije bilo bojno polje, ni prve ni druge večeri. Ali govorit ćemo o upotrebi petardi u Nišu, o tome smo govorili kakvu opasnost prave, ali ajmo da tu priču prokomentarišemo najpre i sa načelnikom komunalne milicije u Nišu, Dejanom Kovačevićem. Dejane, dobro jutro, dobrodošli i vama i vašim zaposlenima, našim inspektorima. Čestitam od srca i Novu godinu i Božić i da, uvek to bude u službi građana Niša, da gledamo koliko god možemo, rešavamo te probleme i da zajedničkim snagama, uključujući nas, učinimo da grad bude i lepši, i čisti, i bolji, i pošteniji i tako. U svakom smislu bolji nego što je bio minulih godina. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Žiko. Srećna Nova godina vama i vašim gledalcima. Želim vam sve najbolje, prvenstveno zdravlja, sreće i da ova godina bude mnogo uspešnija od prethodne. Ajmo da komentarišemo petarde, najpre to. Ovako, rekli ste da komunalna milicija jeste u službi građana i tu je zbog građana. Ove godine ljudi na terenu su primetili da je bilo dosta manje upotrebe pirotehničkih sredstava nego što je bilo prethodnih godina. Nadležnost nad upotrebom pirotehničkih sredstava ima policija opšte nadležnosti i mi im tuđemo kao pomoć. Ako zateknemo neka lica da bacaju pirotehničke sredstva, mi ih zadržimo, legitimišu od dolaska patrole policije opšte nadležnosti, ona posle preuzima dalje postupanje. Ove godine nije bilo mnogo, kažem opet, upotrebe pirotehničkih sredstava na ulicama, pogotovo na trgu u novogodišnjoj noći. Ja sam bio na trgu do 1 sat iza ponoći i sve proteklo u najboljem redu i 30. i 31. Tako da nije bilo nekih većih problema. Da, evo, juče sam pročitao, jedan moj prijatelj sa Facebooka dao jednu upozoravajuću, uznemiravajuću vest. Njegov sin je povredio šaku upravo zbog petarde. Nije mu kupio petarde, kaže, sa drugarima su se igrali i povredio šaku. Da će Bog da sve to izađe na dobro. Dakle, ne može Nova godina Kovačeviću bez toga da prođe. Ono što se također primetio, ako izuzmemo onu tuču koja se dogodila malo dalje od centra, kod opštine, jeste, to je u jednom gostinskom objektu izbila masovna tuča. Masovna tuča. Ako izbjegnemo tu masovnu tuču, što se dešava i tokom godine i dešava se, nažalost, na centralnom trgu gde su imali ogroman broj ljudi. Koliko sam ja primetio, nije bilo remećenje javnog reda i mira. A bio sam obe večeri. Ne znam, iz vašeg ugla kako to izgleda? Da li je bilo takvih situacija? Ne, apsolutno nije bilo remećenja javnog reda i mira, niti nekih drugih problema. Kažem, moje patrole su obilazile ceo grad. Imali smo 10 ljudi koji su dežurali na trgu i prve i druge večeri. Apsolutno ni jedan jedini problem. Preko dana grad je bio pun ljudi, pun turista. Patrole moje su obilazile ceo grad. Apsolutno ni jedan problem ni tokom dana, ni tokom večernjih časova. Prethodnih godina smo imali veliki broj poziva što se tiče remećenja kućnog reda u stambenim zgradama ujutro u 4-5 sati. Ove godine, Žiko, ni jedan jedini poziv nije bio za remećenje kućnog reda u stambenim zgradama u novogodišnjoj noći. Tako da je Nova godina protekla mnogo mirnije od prethodnika. Da, to nas raduje. To nas raduje zaista. I ohrabruje, da. Vrlo često apelovali smo ovde. Ja sam i sa Oljom, mojom koleginicom, razgovarao, pa smo se dogovarali što ajde da tu priču proširimo. Verujem da su to i kolege naše sa Belamije i Koperniku sačinile da pričamo o tome da zaista nije pristojno, da savjetujemo decu da ne bacaju petarde u hodnike zgrada, jer to je takva detonacija, ja mislim, kada pukne... Jeste, pogotovo u zatvorenom prostoru, kada pukne mnogo jače nego na otvorenom. Da se ruši zgrada, ali bilo je takvih situacija, ali niz blizaka kao ranije. Kažemo, ove godine i jedan poziv za remećenje kućnog reda. To je zaista fenomenalan podatak. Sada, jedna tema koja je obeležila prošlu godinu kada pričam, u stvari tema koja Kovačeviću, nažalost, čitav moj radni vijek obeležio, to je komunalni red, komunalna kultura, odnosno nekultura. Vidim da postoji kritičan broj ljudi koji je
kome je dozlogrdilo i najčešće komentarišu, aman ljudi, mi znamo da možemo da imamo armiju komunalaca, ali ne možemo da urazumimo neke koji bacaju đubre gde god stignu. I jedno od najčešćih pitanja sad u poslednje vreme, ajmo, kaže, da vidimo ta komunalna milicija, ajde, policija je zauzeta javnim redom i mirom, pitanje bezbednosti, ali komunalna milicija, ako može da reaguje, da kažnjava, da se pređe sa saveta na represiju, da se ugrađuju kamere, da imamo mobilne patrole, da vidimo zakonska regulativa ako treba se menja, jer koliko vidim ne ide vam u prilog zakonska regulativa ako nemate fotografiju, ako nekog ne zateknete na lice mesta. Ja želim o svemu tome da pričamo. Najprej da krenemo od te zakonske regulative koja je veliki problem, kažemo što niko nije kažnjen. Nije kažnjen jer jednostavno nema dokaza, on izbaci đubre, ti ga sustigneš, on kaže nisam ja, daj mi dokaze i tako dalje, što je ogroman problem, priča Janko Mačević, do tome imate li vi ovlašćenje da delujete, možete li da delujete, može li kamera kao što nam snima prekršaje ovamo da i kažnjavamo to. Može, naravno. Slušam vas. Naravno. Komunalna milicija je jedno ovlašćenje, komunalna milicija je video nadzor. Znači, već na nekoliko deponija, velikih deponija na obodima grada postavljaju video nadzor kamere. To se kontroliše svakog dana, tako da mi tu po tom pitanju dosta radimo. Što se tiče nekih manjih deponija koje su isto na obodima grada, mi ne možemo po celom gradu da postavimo kamere, ali građani, ako vide da neko izbacuje komunalni otpad mimo propisa, može slobodno da fotografiše, da snimi lice koje izbacuje komunalni otpad, te fotografije do snimke da dostavi komunalnoj miliciji. Komunalna milicija će postupiti u skladu sa zakonom i sankcionisati lice. Mi smo ove godine imali dosta slučajeva gdje smo kaznili prekršioce, baš tako da nam sugrađani pošalju video snimak i fotografije lica koje izbacuje komunalni otpad u korito reke negdje na obodima grada, tako da smo i dosta uradili po tom pitanju ove godine. Moj posljednji slučaj je bio na lokalnom putu od kružnog toka u Niškoj banji do Prosečke petlje, zeleni tamić, čovek usred bela dana parkirao, njih dvojica se popeli lopatama. Da sam uslikao taj tamić sa registarskim tablicama, da li bi ta fotografija bila validna za komunalnu miliciju? Bila bi validna za komunalnu miliciju, bila bi validna. Eto, građani, čuli ste. Nažalost, to je način, nismo drukare. Mislim, mi činimo uslugu tim ljudima koji će biti kažnjeni, da nikad više to ne urade. Jer ne znam kako pomoći čoveku da voli ovaj grad ako to ne učinimo. Dakle, sasvim je legitimno i pred sudom validno i pred komunalnom milicijom fotografije koju napravite sa nekog mesta gde neko krši komunalni red. Naravno. Pazite, treba dosta da se radi na svesti ljudi. Može ovaj grad da zaposli i 1000 komunalnih milicionara. Mi opet ne možemo da pokrijemo celu teritoriju grada Niša. Grad Niš je ogroman grad, pogotovo sa ovim prigradskim naseljima i sa selima, da u svakom selu bude neka patrola komunalne milicije. To izbacivanje komunalnog otpada, kao što ste rekli, iz tih kamiona malo veće količine, izbacuju se po tim obodima grada negde po selima, prigradskim naseljima na obalama reka, što je nedopustivo. Tako da, slobodno, naši sugrađani, kada uoče neko lice koje izbacuje komunalni otpad, slobodno nek fotografišu, nek slikaju, nek nam pošalju prijave, mi ćemo postupiti u skladu sa zakonom. Da, još jedna praksa u našem gradu koja nije bila do pre 5-6 godina, bilo je divlji deponija, ali ovo je sada praksa postala, a otprilike i Medijana je dobrim delom zaslužen što je to tako, jer je u kontinuitetu i redovno odnosila to, neće šta je mogla drugo da čini, a to je da se sav otpad ostavlja pored kontejnera. Otpad koji nije namenjen i koji ne spada u kategoriju kućnog otpada. Stari nameštaj, džakovi sa šutom. Iako to nije praksa ni u jednom drugom gradu u Srbiji, to je jednostavno niški izum, i dalje, pored kontejnera, mi imamo te džakčiće, iako imamo deponiju, sad imamo i 2 reciklažna centra, i dalje to. Kako? Na koji način? Jedino izgleda, jedino je represija te ljude odvratiti od toga. Naravno. Ajde, kad ste već doneli, učinite napor, kilometar vam treba da odvezete do reciklažnog centra
taj šut ili ta namještaj? Pa imala je Medijana i akcije besplatno odvoženja Nije dalo to kablovskog efekt. otpada, nije dalo efekta. Nikakav efekat nije bio, samo ogroman trošak, milionski Opet isto trošak. kao malo pre, komšije, kada vide da neko odlaže kabasti otpad džakove sa šutom pored kontejnera, neko odmah pozove komunalnu miliciju na dobro poznati broj, patrola će se stvoriti tu u roku od 5 minuta i rešiti problem. Znači, jedino je to rešenje da se promeni svest građana kada vide da neko to radi, odmah pozovu patrolu komunalne milicije koja će se u roku od 5 minuta pojaviti na licu mesta. Dakle, evo, čuli smo, to je najčešće, Kovačeviću, najčešće pitanje bilo u programu, da li vi možete i zašto ne intervenišete. Vrlo često onako u besu ljudi kažu, šta radi komunalna inspekcija, šta radi komunalna milicija? Možemo, ljudi često prijave, ne fotografišu, ne snime, prijave dok se patrola pojavi, lice otišlo i mi ne možemo da utvrdimo ko je prekršioc. Slobodno, nek fotografišu, nek snime, nek nas pozovu, nek nam pošalju snimke i mi ćemo da reagujemo. Znači, može se. Eto, čuli smo i to je sada potpuno jasno. Pričali smo malo pre o dočeku Nove godine, još jedna tema gde se očekuje vaša intervencija, gde je bilo tokom leta dosta toga buka. Da li se i po tom pitanju, Kovačeviću, nešto pozitivno dešava u gradu? Meni se čini da ovog leta, a jese neki barometar i neki upijač, sunđer, usisivač svih dešavanja u gradu ujutru, nije bilo jedno 10-ak pritužbi tokom leta su komentarisali ljudi, ali čini se mnogo manje tokom leta na buku nego. Da li stoja varam ili to zaista i statistički tako? Jeste, mnogo je manje pritužbi na buku što se tiče ugostiteljskih objekata nego prethodnih godina. Mi zajedno sa Inspekcijom zaštite životne sredine izlazimo na teren i merimo buku u lokalima gdje imamo dosta prijava da je buka prekoračena. Sad smo imali jedan lokal u strogom centru grada Nikole Pašića gdje smo merili buku, gdje smo utvrdili dosta velika prekoračenja i naravno taj lokal je sankcionisan u skladu sa zakonom. A merite buku sada? Meri institut zajedno sa Inspekcijom zaštite životne sredine, a mi smo tu kao pomoć. Komunalna milicija, nažalost, još nema fonometre, ne merimo buku, bit će i to, nadam se, u neko dogledno vreme. Ali ako neko pravi žurku ili malo se zadrži, ne prijavi stambenoj zajednici, ja uvek računam, Kovačeviću, na tu toleranciju. Kada stanari prijave, kaže, ej, rođendan mi deteto i prijatelji mi dolaze, možda ostanemo do 1-2, možemo li, neće li da nazovete mi, može komšija slavi, to je druga stvar, ali kada je neprijavljeno, pa ostane do 2-3, ali možda intervenišete tada. Naravno, ovo o čemu smo pričali smo o buci iz ugostiteljskih objekata. A što se tiče remeđenja kućnog reda, naravno tu mora se poštiti kućni red u vreme kućnog reda. To je 16 do 18 posle podne i od 22 do 7 ujutru radim danom i nedeljom do 10 ujutru. Naravno, kada je neko porodično slavlje, rođenje, krštenje, slava, prijavi se Skupštini stanara, obaveste se komšije da će imati porodično slavlje u tom i tom stanu i tada može da se slavi do 1 sat iza ponoći i komunalna milicija naravno to toleriše. Svako neprijavljeno slavlje komunalna milicija sankcioniše u skladu sa zakonom. Još jedna tema, jako važna, ja mislim da će imati vremena toliko. Znam da ste u žurbi, imate sastanke i aktivnosti, jer Kovačević je jedan od retkih načelnika koji radi kao operativac na terenu. Uvek. To je interesantno. Znači, ne kancelarij, operativac barabar sa inspektorom. To i dalje radite, Kovačeviću. Da, gledajte, ja, Žiko, kada nemam obaveze što se tiče nekih sastanaka i to nekog kancelarijskog posla, ja sam uvek na terenu zajedno sa svojim milicionarima i zajedno radimo. I nije samo da nas gleda čovek i radi. Da, ima i takvih u Nišu. To su neke pojave koje ovako hrabruju. Kovačeviću, 17. su bili izbori. I bio sam u gradu, bila je gužva uobičajena, sve to. Naravno, kao i svaki put. Međutim, tog 17. znalo se da nećete da radi pauk služba, odnosno da neće da radi, da nema oka Sokolovog. I vozio sam auto jer sam izbog posla bio vezan. I onda palo mi je nešto na pamet. Iako i ja nisam bio ljubitelj, nisam fan vašeg oka Sokolovog, da se razumemo. Međutim, pomislio sam, Kovači, šta bi bilo kad sada ne bi bilo oka Sokolova? Ljudi, to je bio haos. Od Dušanove ulice, 4 migavca pare, Nikole Pašića, ma nema dela grada, on sam pomislio, ljudi, šta bi bilo da nema oka Sokolovog? Jeste. Ili je to možda bio specifičan datum? Ne, jeste, gledajte. To pričamo 17. decembru. Pa dobro, pazite, 17. decembar je bila nedelja. Oko Sokolova ne radi nedeljom generalno,
subotom posle 14 i nedeljom ne radimo, tako da da ljudi ne shvate da mi taj dan 17 nismo radili možda zbog izbora. Ne. Oko Sokolova redovno ne radi nedeljom. Pa su ljudi dolazili na glasanje kolima, tako je. Da. To je bilo strašno. Ali i kada ne radi oko Sokolova, subota posle podne nedelja, ljudi su počeli da vode računa gde parkiraju svoja kola, valjda je to ostalo... Da, tako da, što se tiče toga, u odnosu na period pre nego što je oko Sokolovo uvedeno, sada ulice grada su mnogo prohodnije, mnogo prohodnije. Ja sam na ulici Žiko bukvalno 24 časa i ja to vidim možda bolje nego neki drugi jer se bavim tim poslom. Ulice su nam mnogo prohodnije nego što su bile pre uvođenja oko Sokola. Imamo mi tu neki problema kao što je naselje 9. maj, popularno nazvano Novo selo, gore Somborski bulevar, sada bulevar Svetog Pantelemona, tu imamo problema, imamo dosta pritužbi građana. Za sada oko Sokola ne ide tamo. Odlaze patrole, rešavaju to na licu mesta, ali u nekoj bliskoj budućnosti krenut će oko Sokolova da se vozi i tim nekim prometnim ulicama koje nisu u centru grada. Evo i kod mene na Bubnju, sada žene snalazimo se da parkiramo, ali običaj je bio kad je napravljen kružni tok da se ljudi, verovali ili nešto, je meni bilo u sred kružnog toka, parkiraju se vozili, ti pazariš u sred kružnog toka. I evo vidim poslednjih nedelja, nema više parkiranja u kružnom toku. Ja znam da je tog parkiranja u kružnom toku bilo i na trošarini u jednom trenutku, pa ne znam da li ste vi ili policija reagovali, kod mene na Bubnju. Reagujemo i mi policija. I onda dođe, svira kamion, svira autobus, gazi preko da pređe, evo vidim, ili sigurno da ima tog parkiranja i sada, ali ne u onoj meri kako je ranije bilo, jer ljudi, nije normalno da u kružni tok ostavljamo auto, parkiramo. Mislim, to stvarno nije normalno. Kako je urađena, renovirana... Kaže, a gde da parkira? Pa malo, 50-100 metara gore-dole. Ja nekad parkiram kod Vranjanke dole, pa se spuštam naniže do Bolera. Jeste, kako je renovirana ta ulica Vojvode Putnika, imali smo u početku, kad je ona puštena u promet, dosta problema što se tiče tog parkiranja u kružnom toku, parkiranja onim taktilnim stazama, sad su trotoari uređeni, određene su taktilne staze, staze za slabovide, imali smo dosta problema. Mnogi ljudi ne znaju šta je taktilna staza i zašto služi. Prvo smo ih upozoravali, objašnjavali zašto služi, a onda smo krenuli sa represijom, sa kažnjavanjem, naravno. Kakve situacije ulice Nade Tomić? Tamo su, kažu, često pokrivene taktilne staze. Pa gledajte, u ulici Nade Tomić oko Sokola ne prolazi, tu je zgrada MUP-a koja je zgrada od visokog bezbednostnog rizika, tako da oko Sokolovo ne prolazi, tu je ulica i zabranjeno snimanje. Jeste, ima dosta, ne dosta, 4-5 vozila koja su na taktilnim stazama, ali verujte me, to može da se uverite, komunalna milicija izlazi tamo i sankcioniše vozila koja su parkirana na taktilnim stazama, bez obzira što su to vozila možda i policajaca koji rade u glavnoj zgradi u Nade Tomić, ali mi ih sankcionišemo skoro svakodnevno. Da, kada je vama reč, ne znam za ostale, ako vama reč, tu nema kompromisa za Kovačevića. Pa pazite, naravno, ja sam rekao dok sam ja... Nema kompromisa Kovačevića, lepi je to. Dok sam ja ovde, svi će, što se mene tiče, morati da poštuju zakon, zaštićenih neće biti. Kad ja odem, znam da vam zameraju to što ste, kaže, bez kompromisa kada je reč o tim parkiranjima. Pa pazite... Nije baš pravo mnogima. Pa pazite, Žiko, svi moramo da poštujemo zakon i svi smo jednaki pred zakonom. Nebitno da li smo mi neki funkcioner ili smo običan građanin. Znači, zakon je, što se mene tiče, isti za sve. Znači, što se mene tiče, svi će morati da ga poštuju i to je to. Ja se ne obazirem da li je neko funkcioner, da li je neko ovo ili ono. Znači, ako je u prekršaju, bit će sankcionisan u skladu sa zakonom i to je to. Da, imamo, ja mislim, povoljniju situaciju po pitanju oka Sokolovog. Svi smo pali negde na ispitu na početku, sad smo se mi naučili šta i kako. Naravno, svaki početak je težak. Kako generalno izgleda? Ja verujem duboko da se broj kazni drastično smanjio za oko Sokolovo. U centru, u tom širem centru grada. Jeste. U početku pričali smo to već više puta. Nema ko nije platio barem 2 kazne. Dnevno sad da se taj broj tih prekršaja, da kažem, na dnevnom nivou drastično smanjio. Znači, to je sad manje 10 do 15 puta u odnosu na onaj početak kada smo krenuli. Pazite, kada smo krenuli oko Sokola je bilo novina i za nas i za naše sugrađane. Tako dok smo se svi navikli na to i mi da radimo i oni da poštuju propise, tako da je sada
to podnošljivo u granicama normale. Evo, pročitao sam pre par dana podatak u Južnim vestima je pisalo o broju vozila, 74.000 vozila u Nišu, ne znam, 76.000 porodica. Kada uzmemo sve šta je sve porodica i penzioneri i to, i kad uzmemo 76, to je duplo više nego duplo više automobila nego što je bilo na početku ovog veka. Jeste. Frapantan podatak. Pa pasite, sad svaka porodica ima po 2-3 automobila. Nekad ste imali jedan automobil ili nijedan, sada svaka porodica 2-3 automobila ima. Znači, 76.000 porodica, 76.000 automobila, ako uzmemo porodice, koliko je samo porodica, znači, staračkih i to je strašan podatak. Dobro. A grad Niš je tako koncipiran da su ulice, pogotovo stari deo grada, uske, nema dovoljno ni prostora za parkiranje i prohodnost ulica nije kao, na primjer, novi deo grada, Bulevar Nemanjića, gde su bulevari gde prohodnost i protočnost saobraćaja mnogo veća nego u ovim ulicama koje su u centru grada. Koliko imamo često slučajeve bahatog parkiranja, vi vrlo dobro znate šta to znači i u kojim situacijama reaguje PAUK služba. Otvorit ćemo, imate vremena za jedno pitanje, dva uživo. Ajmo, 415-0703, molim te Mišo, stavi telefon da mi posle ne kažu nisi otvorio telefon za načelnika komunalne milicije. Uvek to, nego smo se zapričali, što kaže, o ovim aktuelnim pitanjima. Kada reaguje vaš PAUK i u kojim situacijama? Prvo pitanje, imamo li ekstremne slučaje bahatog parkiranja? Vi ste bili, sticajem okolnosti, slučajno na licu mesta i jednog bahatog vozača, napisali mu kaznu. To je, koliko je to česta pojava? A drugo pitanje je za PAUK. Da li može, ako mi neko prepreči put ili moj izlaz iz dvorišta, bez obzira da li sam u centru ili ne, da pozovem PAUK službu da ga ukloni? Naravno, da može. Gledajte, bahato parkiranje ima... Samo da čujemo gledalce, jel može? Ja pamtim. Dobro jutro, izvolite, kaže brzo, kratko, jasno. Brzo, kratko, jasno, gospodine Stojanović. Tako je, Zdravković, slušamo. Otvorio sam svoju ogradu i sekao sam, pozvao radnike, ljuškara, digao one starinske ograde i tako dalje. Onaj čovjek koji treba da napravi kapiju, klasičnu kapiju, što kaže čovjek kapiju, nije mogao, sada ne objašnjavam zašto. Imam tu sve materijali i tako dalje i stavio sam mrežu onu klasičnu koja se kupuje. I sada jedan gospodin mi parkirao jedan put, dva put, tri put. Ja ga upozorim. Imam li ja pravo da pozovem PAUK-a kad je takva situacija? Ja sam otvorio ogradu, znači očigledanje presek u ogradi. Odlično pitanje. Znači, da li moram baš da imam kapiju pravu ili mogu samo da imam otvor u ogradi i stavio sam mrežu koju otvaram. A on kaže, nije ti to kapija, ovo je ulica, šta me briga. I drugo pitanje. Da li će PAUK da krene po... Pazite sad, Medaševac nije prigradsko naselje, se nalažemo, žuta tabla, zna gospodin, to je selo. Da li će krenuti malo i u obilazak, recimo, Medaševca zbog jedne stvari? Centar je u haosu subotom, nedjeljom, pa i drugim danima. Bahato parkiranje, reći ću vam, video sam gospodina koji je popreko na trotoaru parkirao vozilo. Znate šta znači popreko? 90 stepeni. To je par excellence bezobrazno. Nije par excellence, to je par... Zdravkoviću, hvala puno. Vruća pitanje i odgovorna. Pazite, Novo Selo, Medoševac, Pasi Poljana, evo, polako se spaja, pa evo, Jelašnica. To su već sada prigradska naselja. Jeste, to su sela i Novo Selo je selo. Sa velikim brojem stanovnika. Ali to su već, Brzi Brod nekad bilo selo, Suvido je nekad bilo selo. To su već prigradska naselja. Da li možete da reagujete tamo? Naravno da možemo. Evo da govorim na prvo pitanje, gospodine, naravno da može da pozove patrolu komunalne milicije kada mu se neko parkira ispred kapije na ulaz. Nebitno da li je to kapija ili on, kao što je rekao, stavio čeličnu mrežu koju otvara, ili je to samo otvor u ogradi gde njemu ulaz u dvorište. Naravno da može da zove komunalnu miliciju koja će parkirano vozilo uz pomoć PAUK službe ukloniti. Znači može? Može. Drugo pitanje, komunalna milicija
Ima dosta prijava za ta prigradska naselja Novo selo, Medoševac. Izlazimo, naravno, i sankcionišemo prekršioce. Naravno, što je parkirao vozilo preko celog trotoara, njega bi i odneli. Poprečno njega bi i odneli paukom, tako da možemo da reagujemo, nek sugrađani pozovu na... Koliko je česta pojava tog bahatog parkiranja? Ali da izuzmemo situaciju sa 4 migavca, neka čovek, zaista ja imam i nekad razumevanje kad je zdravlje u pitanju, kad je stani pani, ne znaš, neka te nagonite život, pa 4 migavca, tu si izađeš, kažeš ljudi frka, ali koliko ima, ono baš bahato, ostavim auto i idem, ne znam. Ima bahato parkiranja, ne tako često, mnogo manje nego što je bilo, ali ima. Ali opet kažem, komunalna milicija izlazi na svaku prijavu građana, pogotovo za ta bahata parkiranja i prekršioce sankcioniše, naravno po potrebi i odnosi pauk službom nepropisno parkirana vozila bahatih vozača. Ajmo još jedno pitanje uživo, izvolite. Dobro jutro, Žiko. Dobro jutro, slušamo vas. Prvo da pozdravim tebe i da pozdravim Kovačevića i da kažem da sam bila na doček Nove godine druge večeri i svaka čast, Žiko, za organizaciju komunalne policije. Lično sam se i videla sa Kovačevićem, ali jednog trenutka kad je došlo do tog incidenta, publika nije bila toliko uzbuđena zato što su svi reagovali. Svaka čast za ovakvu organizaciju. Druga stvar, Žiko, šta da ti kažem, lepo kažeš za ta parkiranja. Ja sam jedina koja se u Zelengorsku buni, ali neću više zato što doživljavam neke stvari i neću sebe da kompromitujem. Ako ih opomenem, oni kažu šta tebe briga, jer si ti službenik. Pa dobro ljudi, svi živimo ovde, ajde da bude kako treba. A što se tiče parkiranja, Žiko, ispred kapije stanu, ja ne mogu da izađem, niti mogu deca da pođu u školu. Ako kažem, pa nemojte sačepa, čekajte bre da prođu deca, pošla u školu, torbe vuku, znate kako one torbice što vuku dole kolicima, ne može da prođu, zovu bako, izađi, ja izađem, ja ih zamolim, pa ne može. Zato molim Kovačevića, kazna i samo... Hvala vam. Kovačeviću, samo da odgovorimo, gledalac nije gledao od početka programa, dakle, intervenišete kada reč o divljim deponijama, ponovimo tu situaciju. Ajde ponovite ono da može da se fotografiše i da ta fotografija sa registarskom oznakom je validna, da bi se neko ko ruži... Ako naši sugrađani zateknu lice koje izbacuje komunalni otpad, stvara divlju deponiju, bilo gde, slobodno nek fotografiše, nek slika prekršioca, nek nam fotografije i videosnimke dostavi i komunalna milicija će reagovati u skladu sa zakonom i naravno sankcionisati prekršioca. Kovačiću, koliko često pijete kafu? Ne tako često, ali popijete. Ali popijete. Ja molim kadar na mene, što se kaže, pa od sada po budući samo nišku kafu da pijete. Jel može tako? Može, naravno. Ova Amor kafa je stvarno dobra, ja je 30 godine pijem, poslednjih 20 intenzivno, ali imate i Rio kafu i Amor kafu i imate espresso, pravi italijanski espresso, Amoretto, ali nije to samo kafa. Vi, boga mi, uz kafu dobijate jednu divnu šoljicu, I love you Niš, I love you Amor. Evo ovako izgleda poklon naših prijatelja, našim gostima. Ovaj poklon iz Amora je za vas, da odnesete kući, obradujete ženu, a ovo je, što se, blokčence, upaljač nema pušača u familiji, i tu je jedna olovčica lepa. Kovačeviću, ovo je za vas, od naših prijatelja i partnera iz Amora. Hvala, Žiko, puno. To je za kuću, da znate, i tako. I vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala što se uvijek odazovete i što bi naš narod rekao, ne moramo šaljemo ponude da biste došli u studiju da odgovarate na ova pitanja. Ja se uvijek odazivam vrlo redovan. U nastavku programa malo muzike, pa će i reklame. A koja će muzika? To je jedna divna. Traži se neku prigodnu pesmu za ovo jutro. I u Sarajevu 86. godine nastala jedna predivna pesma Kad sad zazvoni na kuli kraj Begove džamije Crvena jabuka, ali tu pesmu izvodi Rade Šerbedžija. Kako to samo dobro zvuči.